Upravo je završeno postavljanje panela, to je jedan deo posla, sledi još, ima još dve operacije do završetka svih radova i napokon priključenje na mreži. Temšteni su izuzetno zahvalni što je to baš u Temsku. Znači, prepoznali su ljudi borbu za spas reka i na neki način nadomestili drugi vid proizvodnje energije, takozvane zelene energije, a ne uništiti blago reka koje nam teku planinom. Tako da im se ja zahvaljujem što su to prepoznali i što su nam pomogli oko ovoga da te panele dobijemo. Znači, zahvaljujem se svim ljudima dobre volje koji su pomogli, koji su na neki način dali doprinos da ovaj projekat bude realizovan do kraja. Elektropionir, je li tako, da pomenemo njih i koja je jačina samih solarnih panela? 5 kW mislim da jeste, stručno nisam baš dovoljno obavešćen, ali smatram da će biti dovoljno za potrebe zgrade i svih institucija koje postoje u samoj zgradi.